Srđan Nogo. Po amandmanu, samo što je mnogo toga rečeno, pa bih voleo da pokušamo da se složimo oko dve stvari. Ja mislim da su to nešto što je zajedničko za sve diskusije što su do sada rečene. Jedno izlekla predsednica parlamenta, Maja Gojković, kao narodni poslanik, a drugu uvaženi prethodni govornik. Najpre, prethodni govornik je rekao jednu činjenicu za koju ja mislim da je nesporna i da možemo svi da je prihvatimo, a to je da je, nažalost, privatni sektor u Srbiji u velikom problemu i da je privreda uništena. Da ne ulazimo u razloge koliko to dugo traje i ko je za to kriv, znači mi možemo reći da, nažalost, privreda u Srbiji nije na zadovoljavajućem nivou i da zbog toga ne daje mogućnosti ljudima da se zapošljava. I to je tačno. Takođe je tačno da ljudi koji rade u javnom sektoru, pa čak i ako su zaposleni preko političkih stranaka, nisu za to krivi, jer, nažalost, stranke su odavno postali zavodi za zapošljavanje i ti ljudi ni nemaju izbora. I ne možemo ni na njih svaljivati taj teret. Ali, konstatacija prvog problema jeste, znači, loša nam je privreda i loše nam je stanje u privredi i to je veliki problem Srbije. To svi, ja mislim, možemo da prihvatimo. Druga stvar, meni je drago da je predsednica parlamenta podržala našu inicijativu koju smo putili ka nadležnoj ministarki da nas upozna sa svim tim analizama. Odnosno da vidimo, možemo uraditi na dve tačke. Stanje zaposlenih u državnoj administraciji, lokalnim samoupravama i celokupnom javnom sektoru, znači svim javnim preduzećima i ustanovama državnim, 5. oktobra 2000. godine, kao i 2012. godine kada Srpska napredna stranka preuzima vlast. I danas, kao treće neko prolazno vreme, i na osnovu toga možemo da izvršimo neke analize. Da ne bi bilo političko prepucavanja, mislim da je to, da su to onda činjenice na osnovu kojih mi možemo da razgovaramo. Ali nas, naročito u ovom trenutku, zanima stanje u poslednjih 4,5-5 godina, iz dva razloga. Prvi razlog jeste jer ste vi već evo pola decenije na vlasti i sasvim je logično da nas zanima šta radi aktuelna vlada. I kakav je aktuelni trend? A čuli smo da ne dajete odgovor na pitanje ako se smanjuju plate i ako se smanjuje broj zaposlenih, kako rastu izdvajanja u budžetu u nominalnim iznosima za plate zaposlenih. I druga stvar, kada ste juče odustali od gonjenja Mlađana Dinkića, znači specijalni tužilac koga ste vi postali, vi ne možete više da se pozivate na period od 5. oktobra 2000. pa do 2012. Jer ispada da niko nije kriv za uništavanje privrede i ekonomije ove zemlje. I onda je nemoralno da se Srpska napredna stranka poziva na nešto što je ona nasledila. Jer vi amnestirate Mlađana Dinkića. Ajmo polako na roku.